Zdravo svima, moje ime je Ivan Bildi i dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas ćemo pričati o jednoj metrici koja je jako važna za vaše kampanje generalno, ne samo na internetu. Pa hajde da pogledamo. Kada ljudi kreiraju kampanje držat ćemo se internetu, generalno kada kreiraju marketinške kampanje i kada prate uspešnost tih kampanja, umeju često, i naravno kada odlučuju da li su te kampanje imale vrednosti ili ne, da li ima taj pozitivan povrat investicije, prave jednu veliku grešku. Ovo je pogotovo za određenu vrstu biznisa, verujem da ćete se prepoznati u nastavku videa, pogotovo kobno. A ta metrika o kojoj pričam je lifetime value na engleskom, LTV, odnosno ukupna vrednost korisnika ili životna vrednost korisnika, kako je plastično prevedeno na srpski. Šta to znači? To znači da ako sam, recimo ja, imam agenciju i puštam neke kampanje da regrutujem nove klijente, da dođem do novih klijenata. Recimo da kampanja ide i znam da mi je vrednost konverzije, lupam, 500 evra. Znači ja imam 500 evra od tog klijenta. I znaću da ako potrošim manje od 500 evra za tu kampanju, ja imam pozitivan povrat investicije. Onako pojednostavljeno. Međutim, ono što je greška, treba vidjeti kolika je moja ukupna vrednost tog klijenta. Možda sam ovom klijentu prodao za 500 evra, lupiću potpuno, ne znam, kreiranje nečega. Ali znam da u proseku svakom drugom klijentu uspem da prodam još nešto. Znači, pojednostavljujem celu matematiku. To znači da moja vrednost, ukupna vrednost korisnika nije 500 evra, nego je recimo 700 ili 800 evra. To znači da ja, ako sam postavio target kampanji da mora da bude ispod 500 evra, i recimo dovodim klijenta za 550 evra i isključim tu kampanju, ako ne gledam životni vek svog klijenta, ja zapravo ostavljam pare na stolu. Ovo može da bude lako primenjivo i na nekim drugim situacijama. Primer radi, opet ću uzeti moj primer, najlakše je da vam objasnim. Prodajemo Istok i ja kurs digitalnog marketinga i taj kurs, ne znam, kad uzmem sve, kad odbijem, vredi 200 evra. I sad kažem, ok, sve kampanja koja mi dovede polaznika za manje od 200 evra je profitabilna. Međutim, mi imamo i nastavak tog kursa za koji malo ljudi zna, to je isključivo samo za polaznike kursa, gde otprilike trećina svih polaznika nastavi kurs dalje na taj napredni deo kursa. To znači da nije meni više 200 evra ta vrednost klijenta, nego mi je zapravo, ako uzmem još trećinu, nekih 270 evra. Opet, moram da razmišljam o toj dugoročnoj vrednosti, jer ako bih ja isključio kampanju koja mi recimo dovodi za 220 evra studenta, ako ne razmišljam o ukupnom životnom veku tog klijenta, ja bih ostavljao pare na stolu. Kad kažem ostavljao pare na stolu, mislim prosto ne uložiš u marketing, te polaznike nikada ne regrutujem i samim tim imam, odnosno, kako bih to rekao, imam potencijal koji nisam iskoristio. Razmišljajte u svom biznisu koliko vam jedan taj korisnik zapravo dugoročno vredi. Naravno, morate misliti i o trenutnom cash flow, apsolutno razumem. Džabe ako vama klijent vredi, ne znam, 200.000 evra za 10 godina, a ako vama treba u ovoj godini da vi napravite prvih 100.000 evra, mislim, razumem kako to funkcioniše, ali probajte da razmišljate o metrici koja je životna vrednost korisnika. I uvek pričam o tome koliko je lakše prodati nešto drugo, upsellovati, cross-sellovati, sve lepe srpske reči, za postojeće korisnike. A opet ljudi se uglavnom fokusiraju za tu prvu transakciju koju vide u svojim kampanjama. Životna vrednost korisnika je nešto što treba u potpunosti da promeni percepciju vašu i vaše planove i vaše organizovanje kampanja i pogotovo tumačenje uspešnosti tih kampanja.
si mislio kad si rekao vrednost klijenta? Šta ti to znači? Ja pokušavam još plastičnije da bi, znači, ajde uzmemo, ti si videograf i promovišeš svoje usluge. Ili imaš neki proizvod, ajde da ga tako zapakujem, recimo radiš promo video. I promo video ti košta 1000 evra. Znači, cena promo videa je 1000 evra. Da. Tebi je vrednost, i sad puštaš kampanje na Facebooku. Ljudi, ja pravim strava promo videe, ajme angažujete. Tebi je vrednost 1000 evra, je li tako? Mora malo matematika, sad moram da ga pojednostavim, mora malo matematika da se izračuna bolje. Recimo, koliko tebe košta da napraviš taj video. Recimo da tebe košta, ne znam, benzini, amortizacija robe, plaćanje preduzetnika ili DO-a, poreza, pičke matine, okej? Pip. Košta te 500 evra. Znači, imaš 500 evra keša od svakog videa, zaradio si 500 evra. To znači da ti kad puštaš kampanju, znači imaš 500 evra čisto, da puštaš kampanju, hoćeš da ti kampanja dovede klijenta za manje od 500 evra. Okej, da. To je jasno. Jer ti ako dovedeš za 300, kao zaradiš 200 evra. Znači, posle svih troškova zaradiš 200 u džepu. I sad znaš da ti je... To ako dovede jednog. Ako dovede jednog. Da. Ako dovede dva isto. Mislim, dobro, ako dovede do 2 za 200 evra, onda si pokidao. Ali kapiraš vrednost, znači vrednost je tebi jedan novi klijent. Jedna konverzija ti vredi 500 evra. Znači, sve što ti je manje od toga u oglašavanju, tebi je čist plus. A to je jasno? Da. Životna vrednost. Znači, ti sad znaš, razmišljaš i kažeš, ok, ja prodam ovo za 1000 evra, zaradim 500. Dobro. Ali znam da za svakog trećeg korisnika uspem da mu prodam, ne znam, seriju od 10 videa za njegov biznis, za promociju njegovog biznisa. Nije važno, kao ajde ovo je bio promo video, a uspem da ga nateram da otprilike napravi još 10 videa, ono talking head u kome oni pričaju nešto. I sad opet napraviš matematiku, kažeš tih 10 videa ja naplatim 2000 evra. A košta me 300 evra da ih naplatim. Znači imam 1700 evra sam dobar na tome. Ili tako? Znači kažeš 1700 evra sam dobar, plus na ovih 1500 evra sam dobar još 1700 na svakom trećem klijentu. Znači 1700 podeljeno s 3, koliko je, kažem, 600 evra, nije važno. Znači ti nemaš više 500 evra zarade po klijentu, nego imaš 1100 evra zarade po klijentu. Znači što gledaš životnu vrednost klijenta. Sad nije to jednog, nego je prosek, jer ti nećeš svakom prodati. Ali znaš da si na prethodnih 10, njima troma uspeo da prodaš još nešto dodatno. Znači svakom trećem prodaš nešto dodatno. Sad kad to znaš, kad puštaš kampanju, da li ti je okej da ti kampanja dovede za 600 evra jednog klijenta? Da li mi je okej? Da. Pa Ako gledaš prvu transakciju, u fazonu si, brate, 100 evra sam u minusu. Da. Kao 500 zaradim, 600 sam dao, what the fuck. Ali, ako gledaš ukupnu, životnu vrednost tog tvog klijenta, znači gledaš da to što ćeš posle da mu prodaš još, onda si došao do matematike 600 evra dam, dobijem 1100. I budeš uzmano, dobro, ima računice. To je u slučaju da uspem da prodam još nešto posle toga. Da, naravno, ali ne gledaš po tom pojedinačnom. Znači, može da ti se zaređa i 5 klijenata redom kome ne prodaš ništa, pa ti se zaređuju 2 kojima upselluješ. Znači, tu mora malo matematike da se uradi i ljudi tu umeju da zapnu, kao ja ne znam. Pa mislim, ne možeš da ne znaš brojke ako vodiš svoj biznis. Mislim, ima genijalan primjer. Znači, zamisli ulaziš u avion i znaš kako te ona osoblje, letačka crew te pozdravlja na početku. I sad zamisli ti ulaziš i pilot ti kaže dobar dan, ti njemu dobar dan. I u tom trenutku se pilot okrene i bude ušao, koliko dugmiće. Kao jer bi ušao ti u taj avion. Ne bi. Pa vrlo verovatno ne bi. Ljudi se tako ponašaju prema svojim finansijama. Pogledaju, tabela, matematika, ne mogu gledati. Znači ti ako ne znaš svoje brojke, ne možeš vodiš svoj biznis, nek on bude ti jedan sam preduzetnik
imaš 2 usluge, ako ne znaš brojke, kao, brate, failuješ teško. Evo, ovaj osnovni ne možeš da izračunaš, ne znaš, ja nisam pratio, ne znam, uzmeš, zapisuješ. Za lifetime, za životnu vrednost korisnika ti svakako treba neka istorija. Teško je nekom ko prvi put nudi uslugu, ne znaš, brate. Onda koristiš to vreme da naučiš. Ali je to važno i to često se dešava da ljudi samo gledaju prvu transakciju. Ne gledaju ukupno kad ulažu u marketing. I onda potencijalno ostavljaju kao prostora. Jer ako ti, evo, tvoj primjer, 600 evra treba daš za prvih 500 evra koje ćeš da zaradiš, ti možeš u zonu beži, ne isplati mi se ovaj Facebook. I ne oglašavaš se i popunjen si 20% od mogućnosti. Kao, da li ćeš da preživiš? Hoćeš, znaš, 500 evra ako zaradiš po videu, 2 mesečno, preživeo si. Ali potencijalno možeš još 80% da iskoristiš, znači još puta 4 tih videa, što ne bi imao 4000 evra mesečno umesto 1000. Meni je to uvek bolje. Da. Sad čalna strana, to je point. Sam to lepo iskomunicirao video. Jesi. Zato smo i snimili ovo. Pa ne, nisam čim si me pitao. Ne, ali realno ljudi kao ti gledaju ovakav kanal. I to mi je uvek važno, zato ja maltretiram Nikolu da mi kaže si razumeo. Ne zato što Nikola ne razume. Ne zašto mu treba malo više. Zašto Nikola i treba malo više vremena, pa je to dobar ono. Ne, nego realno nisi u tome, prosto, i onda je to dobro. Cool. Hvala ti. To je bilo to, ako vam je ovo bilo korisno, naravno, subscribeujte se na moj kanal, lajkujte ovaj video, to će valjda pomoći da više ljudi vidi ove videe. Rekao sam, subscribeujte se, razlog tome što ćemo ovakve videe, što ćemo ovakve 2 puta nedeljno. Zašto sam upropastio kraj ovog videa? Ovakve videe objavljujemo redovno, otprilike 2-3 puta nedeljno i bit će još puno korisnih stvari, tako da prijavite se i mi se vidimo ponovo u narednom videu. Pozdrav!